Ćao. Ajde za početak da nam se predstaviš, da nam kažeš ko si, odakle si, čime se baviš i koliko imaš godina. Ćao, ja sam Ilić Anđela, imam 22 godine i dolazim iz Kruševca. Trenutno sam na edukaciji za digitalan marketing. Reci mi, da li si nekada radila negde? Radila sam. Od svoje 19. godine radim, tako da gde? Vidjela sam dosta posla. Pa radila sam godinu dana u Mozartu, u kazinu, radila sam godinu dana u Max Betu, radila sam u kafiću, radila sam u Nemačkoj, isto u kafiću. Radila si i u stranim državama? U Nemačkoj. Da. Samo u Nemačkoj. Samo. Nisi u Bujanovcu? Ne, nisam u Bujanovcu. Dobro, reci mi, ono što moram da te pitam jeste, imali neki, sad sam primetio kada si dolazila da razgovaramo, pitala si me ko je ovaj baš sladak? E pa on je baš sladak, ali ne znam ime. Znači ima neki da si bacila oko na njega? Pa dobro, sladak je, pa vidjet ćemo. Sam baš bacila oko, ali vidjet ćemo sladak. Ali ima neki bivši drugar na koga si bacila oko, da ti je onako simpatičan, da ti je lep, privlačan? Pa lep mi je Mati, lep mi je Filip Car, ali nije to ništa sad kao specijalno da mi se neko sviđa, ali ima lepih, naravno. A što će biti ako uđe Mateja? Ćeš se baciti u osvajanje? Pa ja mislim da muškarac je taj koji treba da osvaja. Dobro, ali ako on nešto ne učini taj prvi korak, hoćeš ti učiniti? Vidjet ćemo. Ne znam da je... A Filip Car? Šta ti je kod njega privuklo? Tetovaže. Tetovaže? Znači voliš te opasne momke? Pa ne znam baš koliko je on opasan, ali volim tetovaže. Reci mi, kakav je tvoj stav o seksu pred kamerama? Iskreno nisam u seksu pred kamerama. A šta sebi ne bi oprostila da ti se desi u zavisi? Ja bih sebi sve oprostila. Pa čak i seks? Pa, neko sam ko je blag prema sebi i ko sebe tretira na najbolji mogući način, tako da sve greške sam sebi oprostila da bih mogla i drugim ljudima da praštam kad greši, tako da. Ima li nešto što, ima li neki tvoj prljav veš za koji se plašiš da će možda da ispliva napolje? Nema. Dok si ti u zavisi? Ne, mislim nema. Neki porno snimak, neka eksplicitna fotografija, nema, nešto. Ne. Ono što mogu da primetim jeste da ličiš, malo podsjećaš likom na Natašu Bekvalac. Jel su te ranije povezivali sa njom, jel su ti, ne, jel ti neko nekad... Nisu me nikad povezivali sa Natašom, povezivali su me sa Anom Nikolić, ali eto sad, prvi put da čujem, Nataša mi je ovom gledovačica, pa možda eto sad, zbog boje kose možda, ne znam. Pa podsjećaš malo likom. Ono što me isto zanima jeste kakva si ti kao ličnost, da si temperamentna? Jesam, ja sam jako temperamenta. Jesi ljubomorna u vezi? Pa jesam. Šta je najluđe što si uradila u napadu, da ga tako nazovemo ljubomore? Pa ne sam sad, ne znam šta bih ti rekla, stvarno nemam pojma. Si razbila neki auto, si polupala stan. Još uvijek nisam, za sad sam stabilna za lupanje auta i stanova, to mi se nije dešavalo nikad, ali imala sam svojih ispada, naravno, kao i svi. Jel si onaj tip osoba da blokira sve devojke koje tvoj dečko ima na Instagramu? Ne, on mora sam da ih blokira. Znači, nećeš ti, on će ne, sam, nateraćeš ga na da, to. Da, on će sam. Znači, rekla si mi Filip Car i Mateja. Da su mi simpatični. Da, simpatični. Da. Reci mi, evo za sam kraj, koji je tvoj cilj ulaska u Zadrugu 6? Pa neka lična promocija, eto da postanem ta neka medijska ličnost. Ja voljela bih da se probam u muzici posle toga, tako da vidjet ću, probat ću, pa... Sad si mi rekla, voljela bih kao da se promovišu kao medijska ličnost. Šta, zašto si sve spremna za popularnosti? Na što, u stvari? Nisam spremna da gazim preko leševa, tako da kažem. Stvarno nisam. A jesi spremna da budiš ljubavnica? Da rasturiš tuđ brak? Nisam spremna da budem ljubavnica, niti da rasturam tuđe brakove, ali ne bežim od ljubavi, pa vidjet ćemo da li će uopšte da mi se desi neka ljubav ili ću da budem solo igrač, kao što i ulazim. Hvala ti, Mara. Hvala tebi.